Pre par meseci počeo sam da dobijam komentare od vas da sam izgubio devku i da sam se ugojio. U tom trenutku već sam pravio taktiku za leto, dao sam sebi rok 2 meseca, to je 60 dana, a sve ono što sam radio prilično jednostavno i može svako da uradi. A rezultati su bili, blago rečeno, brutalni. Odlučio sam se da po prvi put ispred sebe postavim zadatak i cilj estetiku. Ali, da bi videli kako sam trenirao i šta sam uopšte radio, potrebno da se vratimo u 2015. godinu. Upravo te 2015. godine imao sam najbolju estetiku. Vene su bile ekstremno izražene, mišići isto. Jednostavno i bez pumpe izgledao sam kao da sam odradio sat vremena zgibova i sklekova. A poenta se vrti oko velikog broja ponavljanja, odnosno o high reps sistemu, a to sam upravo uradio i u ovih 60 dana tvoje transformacije. Ono što je sigurno da nisam došao do te iste estetike koju sam imao 2015. godine, ali sam došao do rezultata kojima sam jako zadovoljan i slobodno mogu da kažem da je ceo ovaj izazov bio uspešan